zadruga u Izvoru. Tu je teren za mali fudbal, tu se igraju turniri. Evo je predsednik. Sve su ulice asfaltirane, ali čuli ste, mada su i Vladan Vasić i Zoran Nikolić najavili da će Izvor dobiti kanalizaciju. Kad dobiju kanalizaciju, kmet Izvorski kaže da će biti skoro sve potpuno. Inače, Mile Spasić je izuzetno vredan mlad čovek i svaka mu čast. Evo nas. Još jedno saznanje. Naći ćemo nove prijatelje u selu Izvor.